Dobar dan i dobro nam došli. Mi danas, možda malo i preko reda, moje poštovanje. Izvolite, pored mladog kolege. Ako kažem mladi kolega... Ja se osjećam divno. Ti si uvek divan i hvala vam ljudi što ste došli i što ste spremni da razgovarate o onome što je vama stil života, što nekako mi, ne znam da li kako kažu, bez nevolje nema bogomolje. A mi kad ne dođemo zaista do velikog zdravstvenog problema, onda ne shvatamo da bi možda trebalo da se okrenemo prirodi i da je zapravo rešenje tu negde ispred nas. Dakle, Milovan Milošević i Momčilo Antonijević i jedan i drugi sa fantastičnim knjigama i sa idejom da pričamo da rešenje postoji. Uvek. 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 Pre nego što počnemo da pričamo o tome, ja sam i rekla kako su mi se smejali u bolnici, moram da vas pitam, gospodine Milovane, u vašoj biografiji, spremajući se za emisiju, stoji da mnogo toga ste korisnog i bitnog radili, ali sad ja da vas pitam da li da se žalimo ili da se hvalimo, je li istina da ste vi zapravo ustrojili infostan? Da nije vas, mi sad ne bi imali tu uplatnicu za plaćanje, jel da? Ja sam bio nosioc tima za izradu projekta objedinjene naplate. Inače sam bio rukovodioc Centra za automatsku obradu u gradskom stambenom preduzeću. Dobro. I kada smo uradili taj projekat objedinjene naplate, gde je bilo tada obuhvaćeno 7 usluga. Znači, do tada su građani morali ići 7 puta sa posebnom uplatnicom da plaćaju usluge na šalterima i da svaki put plaćaju takse za te usluge. Znači, umjesto 7 puta plaćati svakako moramo, državi ono što se mora, vi ste zapravo to objedinili i učinili nam život lakšim. Samo da raščistim, jesmo li na pravom putu i hvala vam na tome. S druge strane, Momčilo, ti si nedavno baš napravio jednu veliku gradsku gužvu. U Silosima bilo tako dobra žurka i dobra promocija knjige koju si doneo. Evo je divlji kuvar. Bilo je jako lepo, aj sad usta moja, hvalite me, ali bilo je lepo i zaista vraća nadu da dođe više od 300 ljudi na promociju bilo koje knjige. To stvarno nekako uliva poverenje da nije sve gotovo i da možemo da i dalje se borimo. Tako da bilo je baš divno. I bilo je puno ljudi, bilo je puno različitih ljudi i to je bilo vrlo zanimljivo. Bilo je puno penzionera, bilo je ljudi sa malom decom, sa kučićima, mojih prijatelja, nekih ljudi koje ne poznam. Tako da je baš bila stvarno jako lepa atmosfera i meni je mnogo drago što su ljudi zainteresovani za temu kojom se ja bavim više od 28 godina, a to su lekovite biljke. Lekovite biljke. Tako je, da. I gde god okrenemo, ja s tobom uopšte nemam temu, jer znam da će nas razgovor voditi. A vi ste zapravo neko ko, evo i vi imate ozbiljne 3 knjige, 2 su usko stručne i sve ono o čemu danas, pa možemo da kažemo i Novak Đoković priča, i sve ono što negde mi živimo, a možemo da ujedinimo i u tome, bio je Vaskrs, pa bio je post, pa šta je post, je li gladovanje, pa dolazimo do toga je li to zdravo ili je to, ili je suština i u mentalnom odricanju, pa imamo sad autofagiju o kojoj je opet pričao Novak Đoković. Ja hoću da krenem priču sa vama iz prvog lica. Meni je dete nedavno jedno, pa onda posle skoro 3 nedelje i drugo dobilo boginje. I kažu meni, ima jedan stari babski lek, obuci ti crveno, pa da sve te boginje izađu. Kad sam to rekla svom pedijatru, svi su mi se smejali u ordinaciji. Je li to stvar podsmeha ili to što se vraćamo tome, rekla sam i u najavi, meni komovica stoji da kad imaju visoku temperaturu. Da vam kažem, to je problem psihe. I mi imamo motivacije. I kada obučete crvenu boju, slutite na dobro. Prema tome, privlačite pozitivne energije, privlačite Božije sile, sve sile koje deluju da se organizam izbori protiv napadača. Naš Bog kad je stvorio, on nas je stvorio da budemo zdravi. Da bi bili zdravi, dao nam imunni sistem.
Taj imunni sistem mi uništavamo od samog rođenja. Čim dete dobije temperaturu, dajte mu aspirin da obori temperaturu. Organizam je samo regulišući i samo regenerišući. On sam reguliše da treba se povisi temperatura da bi uništio napadače organizma. Nijedan virus, nijedna bakterija, nijedan mikroorganizam ne žive na 39 stepeni. Čekajte, ali zar ne kažu da je visoka... Izvinite što vas prekidam, molim vas, ali zar ne kažu visoka temperatura je jako opasna? Možete dovede do odrasanja. Kad pređe 41 stepen, onda je opasan. Do 39 stepeni se temperatura ne skida. Tek kad pređe 39, on skida. Ja sada u svojoj kući zdravlja, edukativni centar, imam izazivanje takozvane veštačke groznice. Edukanti koji dođu idu u ledeni čaršaf. Taj ledeni čaršaf ima svrhu da izazove groznicu veštački. Ali oni izlaze iz kade, masažne kade koja je temperatura 42 stepena. Ležu na čaršaf koji je stavljen na duše toga najlom, zaviju ih i hladno je 5 do 10 sekundi dok ne pokruju s jednim frotirom, jednim ćebetom i onda se temperatura počinje razvijati. I temperature, oni ostaju 3 sata u ledenom čašafu. 3 sata u ledenom čašafu. I tada se telesna temperatura za ta 3 sata poveća do 39 stepeni. Imao sam jednog sad gospodina iz Beča koji je imao problem sa plućima. On je bio 5 sati u ledenom čašafu i njegova temperatura je se povećala na 40,1, ne 41, no 41. Jesmo mi sada, da vas pitam, koliko je sada ovo opasno o čemu vi pričate i da li je ovo bezbedno, jer deluje, evo, ja prva sam vrlo oprezna i ne znam kako da pristupim, da li da vam verujem ili ne. Ne morate verovati, dođite da probate, jer ću vidjeti da je veoma prijatno i veoma... Veoma je prijatno. Veoma prijatno. Biti u ledenom čaršafu 3 sata. Ja sam bio 7-9 sati u ledenom čaršafu. Najteži je problem ležati 9 sati na leđima, jer vas zaviju od tapana, ruke su uz telo kao mumiju, ne možete se pokrenete, svaki 15 minuta medicinska sestra donosi da pijete čaja, jer ćete da dehidrirate i zato treba. Prema tome, koji god dosta bio u ledenom čaršafu, nije se žalio da je bio. Imao sam jednog gospodina iz Herceg Novog, on je rekao, nije mogo izdrži više od 20 minuta prvi put. Ja kažem, drugi put ću ja sediti pored tebe. Sedeo sam pored tebe, prošlo je 3 sata i 40 minuta, uopšte nije primetio. Da vam kažemo, ovo su ekstremne metode. Ajde sad da se vratimo na ono što je svakodnevna upotreba i na ono što svakodnevno možemo da uradimo. Jel se slažeš sa time da temperaturu ne treba obarati ili bar na koje načine? Šta treba da radimo? Da, ja mislim da povišena telesna temperatura je reakcija našeg organizma odbrambena. I postoje različite odbrambene reakcije našeg organizma koji zna lepo kako se ponaša u vanrednim situacijama. E sad, ono što je mnogo veći problem je što naš organizam mnoge obične situacije prepoznaje kao vanredne i zato imamo autoimune bolesti, zato imamo alergije. Naš imunni sistem preterano reaguje na nešto na što ne bi trebao da reaguje, kad ne bi trebao da reaguje, u meri u kojoj ne bi trebao da reaguje. I onda je jako važno da koristimo ne imunostimulatore, nego imunomodulatore, da navijemo ponovo naš imunni sistem na fino podešavanje, da on tačno zna kad treba i na šta treba da reaguje. Pomenuo si 2 stvari koje su, čini se, najrasprostranjenije, posebno u ovom trenutku, jesu alergije i autoimune bolesti. Ako nas je nečemu korona naučila, imali smo tu vrstu da shvatili smo treba da se okrenemo prirodi, ali sa druge strane, farmaceutska industrija je profitirala. I čini se da svaki građanin velikih gradova iz urbanih sredina ustane pa šaka. Pa u šaku jedan cink, vitamin C, D kad nije leto, sve to u tabletama popije. I jesmo li mi tako na taj način sebi obezbedili zdravlje? Ja iskreno ne verujem preterano u suplementaciju. Ja koristim biljke i bio sam na režimu sve ovo vreme, ove pandemije. Sam sam sebi osmislio šta treba da radim da se ne bi razboleo. Jesi se razboleo? Nisam, hvala Gospodu Bogu. Stvarno? Nisi imao COVID sve vreme? Nisam.
ali bar nisam bio bolestan. Da, nisi možda sam imao bio zaražen, simptomatski. to će verovatno biti da jeste, pošto sam više od 10 puta bio u direktnom kontaktu sa ljudima duže od sat vremena koji su se sutra razboleli kad su bili najzarazniji. Ali generalno mislim da mi zapravo biljkama treba da delujemo, i uopšte svim što radimo, da delujemo da se ne razbolimo. Mi kad se razbolimo možemo da pomognemo, naravno, biljkama, etarskim uljima i tako dalje, ali generalno sve treba da napravimo tako da te biljke koristimo preventivno. To je baš ovo što si pomenula na svakodnevnom nivou. Da svakog dana uvedemo neke zdrave navike. Ajmo za danas, zdravu naviku. Evo, za danas zdrava navika, pojedite jednu svežu salatu. Sad je sezona sremuša, izmiče polako. Jedite sremuš dok je sezona. Jednu svežu salatu, jednu voćku na dan, to je već velika stvar. Jedna šolja čaja biljnog na dan je velika stvar, ali svaki dan, u dugom vremenskom periodu. Treba da koristite biljke koje su nam dostupne svima i koje svi jako dobro poznajemo, a koje su izuzetno moćne i korisne. Jedna šolja čaja od majčine dušice, jedna šolja čaja od šipurka, jedna šolja čaja od koprive, posebno ujutru, je izuzetno korisna ako ga koristimo u dugom vremenskom periodu. Tako da, ako to uvedemo sebi kao neku dnevnu rutinu... Znači, ti nisi rekao zeleni čaj. Ti nisi rekao, ti si rekao majčina dušica. I vi se slažete sa momčilom. Ne zeleni čaj. Ne zeleni čaj? Pa čekajte, zar nije zeleni čaj bio potpuni hit? Znači, jedna šolja zelenog čaja ujutru to vam obezbeđuje zdravo. Kofeinska biljka. Ima više kofeina nego kafa, a to je štetno za organizam. Ali pijete kafu vas dvojica? Ja ne. Ja da. Ja pijem kafu i ne mislim ni da je to nešto strašno. Sad postoje razna mišljenja, ali moj omiljeni alhemičar Paracelsus kaže sve je otrov i ništa nije otrov. Dakle, ključ je u meri. U meri. Tako je. Rekli ste malo pre alergije. Alergije. Alergije su posljedica zapravljanja jetre, zapravljanog organizma. Jetra kada je zapravljena, krv ne ide kroz jetru da se prečisti, nego ide portalnom venom, ide paralelnim krvnim pritisk, krvi i ulazi u pluća i organizam, u srce. Srce šalje tu krv i onda najosjetljivije mjesto u organizmu gdje dođe, prepoznaje tu krv kao stranog neprijatelja i javljaju se alergije. Kada očistite organizam, nema alergija, a nema ni autoimunih bolesti. Jer autoimune bolesti su bolesti našeg imunog sistema. Ako očistimo organizam, onda će organizam da funkcioniše, jer je ponovo ponavlja, naš je tvorac nas stvorio da budemo samo regulišući, samo regenerišući. Znate, a šta treba da jedemo i da pijemo? Ajde sad da idemo vrlo otvoreno govorimo. Sad, ukoliko se držimo teze da su alergije, svi imaju polenske alergije, sada ambrozija. Da vam kažem, treba jesti biljnu hranu. Biljnu hranu? Naš Bog kad je stvorio, on je stvorio da budemo biljojedi. Vi ste vegetarijanac? Ne, molim vas, vegetarijanac nisam, nego jedem biljnu hranu. Ostavimo vegetarijanstvo na stranu. Naš Bog kad je stvorio, on je u 29. stihu prve Mojsijeve knjige rekao ovo. I evo dao sam svo bilje koje nosi seme i dao sam sve biljke koje nose plodove, to vam je za hranu. Tako je rekao u 29. stihu prve Mojsijeve knjige. Počeo se jesti meso posle potopa, kada je ostalo 8 ljudi, kada je cela zemlja bila potopljena, nije bilo bilja, onda su izbegle životinje na čuke i rekao je Bog, jedite meso od zdravih životinja, od čistih životinja. Čiste životinje su one koje preživaju, imaju razvojne papke. Ali to se jelo u ono vreme kada nije bilo zagađena ni zemlja, ni trava, ni vazduh. Sada je to sve zagađeno. Ali zagađene su i biljke. Jesu, ali mnogo manje. Te biljke jedu životinje da bi mi jeli meso od njih. Prema tome, što jedu te zagađene biljke, još dobijaju koncentrate u kojima ima hormona, ima hormona rasta, da ima antibiotika, sve što truje. Znate? Hoćete da kažete da način na koji danas živimo i to kako kupujemo u hipermarketima, brz način života, da to zapravo dovodi do jednog dela problema koji jeste ono što danas se susrećemo, alergije,
veliki broj bolesti, da ih ne nabrajam, ali svako od nas ima nešto zbog čega treba da uzme neku tabletu. Ako očisti organizam, bar 2 puta godišnje treba čistiti organizam. Religija naša je ustanovila 4 posta. Vi ste duboko religiozni čovjek, je li tako? Ja sam bio 30 godina sekretar partije. Dobro. A onda sam 1994. godine, kad sam otišao mjesec dana u CZ, onda mi je žena donela Bibliju u ćeliju i ja sam je pročitao 2 puta. Nisam je razumeo, a kad sam silom prilika otišao u Banja Luku 3 godine, slušao sam predavanja Branislava Mihajlovića gdje je bilo evolucija ili tvorac. Da, bez nevolje nema bogovolje. Tako to obično i biva. Nužda zakon menja. Dobro, može i tako da se kaže. Nužda zakon menja. Sada, samo da kažem, kada je Bog stvorio da budemo samoregulišući, mi sami regulišemo svoj pritisak krvni, sami regulišemo nivo šećera, sami regulišemo lučenje enzima, hormona, sami regulišemo disanje i tako dalje. Ali mi se ne pridržavamo Božjih zakona. Zato Bog je dao i da budemo samo regenerišući. Šta znači samo regenerišući? Znači 4% po vama mislite da bi trebalo, ne samo zbog snage volje, već i zbog toga što je to... 270 dana je post u godini. 270? Ako 270 dana jedemo biljnu hranu, bit ćemo zdravi. Biljnu hranu. Se slažeš? Da, ja mislim da nam jako fale biljke u našoj ishrani. Da se nekako savremenim načinom života smo se okrenuli mnogo prerađenoj hrani prvenstveno, ali i životinskim namirnicama. Mislim da ja nisam vegetarijanac, nisam vegan, dakle jedem i meso, pijem mleko i jogurt i sir, ali prosto samo mislim da biljke treba da budu mnogo značajniji deo naše ishrane. Da. Pričao si o koprivi i rekao si da je ona zapravo jedna od najznačajnijih. Raste pored puta. Jel sad dolazimo do toga da ne treba tu koprivu da... Ne treba ništa što raste pored puta da berete. Stvarno? Pa tako je, jer je to izloženo izduvnim gasovima. Pa kakva su nam pluća onda ako ne treba da... Pa da, samo regenerišući smo organizam i imamo mi način kako se borimo sa različitim faktorima stresa, pošto to jeste jedna vrsta stresa, ali kada koristite biljke trebalo bi da ih berete na ekološki čistom području. Pa to je. Ali ja na svojoj terasi na 18. spratu u ulici 29. novembra u Beogradu, koja važi za najzagađeniju, ali ja mislim samo da se tu meri zagađenost, da nije to najzagađeniji deo Beograda, ali to sad je druga priča, nego prosto te biljke ja koristim na svakodnevnom nivou i mislim da aerozagađenje je samo jedan deo zagađenja o kome se mnogo govori, ali zagađenje zemlje i vode je mnogo značajnije. I kad vi imate zdravu zemlju i zdravu vodu, onda je to situacija mnogo bolja. Ali generalno bilo bi dobro da koprivu uberete na nekoj livadi, na nekoj šumi, negde gde nema puno saobraćaja. I onda ta biljka ima svoju apsolutnu potenciju, a kaže francuski travar Maurice Messager, ako treba da se vratite iz šetnje sa jednom biljkom, neka to bude kopriva. Stvarno? Da. To je jedna fantastična biljka koja deluje odlično na poboljšanje krvne slike, nivoa hemoglobina. Ima jednu supstancu koja se zove glikokinin, koja prirodno spušta nivo šećera u krvi, pa se preporučuje dijabetičarima. Jako dobro deluje na ljude koji pate od autoimunih bolesti, specijalna alergija koje smo pominjali. Čak i ti gajiš i koprivu na terasi. Ne gajim, to berem divlje, ali gajim različite stvari. Na moje terasi ima i džumbira, ima i ašvagandu, sam ove godine posadio, ali ima i dragoljubi, nana i žalfija i ove naše domaće. I svi me stalno pitaju kolika je ta terasa kad toliko biljaka ima. Nije mnogo velika, ali stane na nju svašta. Više je ogledno dobro nego što je bašta, ali mislim da je jako važno da svi mi gajimo korisne biljke i da ih koristimo svakodnevno sveže u svojoj ishrani ili u svojoj dnevnoj rutini. Drastično će se promeniti kvalitet života. Ajmo da budemo praktični. Šta danas treba da uradimo? Na koji način treba... Kakav treba da bude doručak? Kako treba da živimo? Ali imajte u vidu da mi u Beogradu izgubimo u saobraćaju mnogo vremena. Da nemamo najmanje vremena za sebe, čini se. Da vam kažem.
doručak treba bude zeleni kašasti sok. Ja pravim 2 vrste zelenog kašastog soka. Pravim kašasti sok od povrtarskih biljaka i pravim kašasti sok od divljih biljaka. Znači ništa jaja, ništa slanina, ništa ono kako je uobičajeno. Samo da završim. Znači, kad pravim od korovskih biljaka, tu je maslačak, list maslačka, kopriva i lucerka detelina. Koren lucerke deteline prodire 6 metara u dubinu. Vuče minerale koje nema na površini. Veoma je značajno. To dodate, znači, po nekoliko liski. Dalje pravim sojino mleko aparatom za pripremu biljnih mleka. Veoma značajno. Mjesto vode ili soka stavljam sojino mleko. Sojino mleko ima 40% više proteina nego juneće meso. To je kraljica biljne hrane. Kažu da je soja genetski modifikovana i da je ne treba uzimati. Kupujte u prodavnicama zdrave hrane gdje piše da je organski proizvedena. Kad je organski proizvedena ne smije biti falsifikata jer inspektor 2 puta godišnje obilazi to područje. Vi dalje verujete instituciji. Dobro, to što je organski uzgojena ne znači da nije genetski modifikovana. To su 2 stvari. Jedno je organska proizvodnja i proizvodnja koja nije organska, a drugo je genetski modifikovana biljka. Sad je veliko pitanje da mi uopšte možemo da dođemo do soje koja nije genetski modifikovana. I sad, da li je to loše ili dobro, to je sad sve kompleksno pitanje. Tako je, ali... Ovaj kašasti sok se doda 1 jabuka obavezno, pola banana ili banana, da se dobije kalijuma, da se zasladi, onda se još doda po kašika semena susama, lana, suncogreda, bundeve i doručak je božanstven. Znate vi da to sad zvuči nerealno? Imate masnoće, imate vitamine, imate hlorofil, ima sve što je organizmu potrebno, a nije termički obrađeno. Zašto je nama teško da se odreknemo hrane? Ako je nama hrana toliki neprijatelj? Pa, ko kaže da se odreknete hrane? Da, zašto nego da zamenite hranu. Kad smo pričali o životinjskim namirnicama, meso je kisela namirnica. Ona zakiseljava krv, a kisela krv stvara višak mokraće u organizmu, u krvi. Dalje, mleko je jako dobro ako nije kuvano. Svaka namirnica koja se skuva, koja pređe 70 stepeni, ona u sebi pretvara minerale u anorganske. Mi ne možemo uzeti kalcijum, tucati kamen pa ga jesti, nego biljka iz zemlje vuče minerale koje prerađuje iz anorganskih u organske. A kad skuvamo te biljke, onda ih ponovo vraćamo u anorganske i one ne mogu biti unete u naš organizam, one ničemu ne služe. Ja sam držao jedno predavanje u Domu zdravlja, Stari grad, 2009. godine. Bila je puna sala i ja kažem, ne treba piti mleko. Medijator, koja je bila lekarka, pedijator, kaže, ne, djeca moraju piju mleko. Znate, problem mleka je upravo kada se kuva, pređu kristali kalcijuma u sitne, nevidljive za oko, to su mikroskopi vidne, i to zapušava naše krvne sudove. Teško je promeniti način razmišljanja. I obično dođemo do toga da bi trebalo da to uradimo onda kada imamo problem. Suština je da i jedan i drugi sa različitih zapravo aspekata govorite o tome da treba samo da šire razmišljamo. Male stvari, svaki dan male stvari. Ništa ne treba da bude drastično i odjednom sad. Ali ako vi ove godine sad slušate nas o čemu pričamo i 5 puta jedete koprivu u sezoni ili sremuš, vi ste napravili pomak. Vi ćete doći, sljedeće godine će to biti češće, više, malo ćete izaći iz svog nekog šablona i mislim da su te male stvari jako važne. Sveža salata, 1 voćka na dan, da ne jedete junk food, da izbacite nešto što znate da vam prosto ne prija. Mislim da tim malim stvarima se napravi veliki pomak posle određenog vremenskog perioda. Jer vi kada se stavite u taj način razmišljanja, onda idete u tom pravcu
i onda jedna stvar povlači drugu, sve će biti lakše i drugačije. Kad popijete ujutru jednu šolju čaja od majčine dušice, sve će da bude drugačije posle 2 meseca. Onda ćete da zamenite tu šolju čaja od majčine dušice čajem od matičnjaka, pa onda od šipurka, pa onda... I onda ćete prosto ući u način razmišljanja kako da svom organizmu i svom telu pomognete da bude dobro. Kolega je pričao o sremušu. Sremuš sadaka ima dosta. Treba ga jesti kao salatu, a može fino da se izdista i da se jede. Međutim, sremuš može da se stavi kao tinktura. Ja uzem sada sremuš pa ga dobro izblendiram sa rakijom od 40 stepeni. Napravio sam 10 tegli od toga. Sremuš najbolje reguliše krvni pritisak. Ništa bolje ne obara visok pritisak nego čašica sremuša. Ja tu tinkturu ne cedim, nego kad je izblendiram, ostavim kompletnu masu sremuša i to koristim. I to najbolje reguliše krvni pritisak. To sad imaju 2 škole mišljenja da li sremuš treba seći ili ne, jer ako uberete ceo list, on u sebi ima jedno jedinjenje koje se zove alin. Čim ga presečete, pod dejstvom vazduha i jednog enzima alineaze, to jedinjenje alin koje je izuzetno lekovito prelazi u alicin, koje je također lekovito, ali nešto manje. I onda treba steći zelenu salatu Donže? Zelena salata je nešto treba seći, što da ne. Dobro. Nema veze sa ovim o čemu pričamo, ali kada se pravi tinktura od sremuša ili kada se jede sremuš, jako je važno da se jede što sveži, jer on iz sata u sat gubi svoju lekovitost i bukvalno bi bilo idealno da se ta tinktura pravi u šumi. Da se ne pravi kod kuće, ali i kada jedete sremuš koji kupite na pijaci, da ne obeshrabrim one koji ga vole, treba da ga jedete i jako je koristan za čišćenje krvnih sudova, tako da koristite sezonu sremuša. Samo za kraj, moram da vas pitam jer smo okrenuli sa mnogo stvari, a velika je tema i slojevita je i gde god da krenemo, otići ćemo u nekom pravcu. Čaj od kamilice za grčeve u stomaku? Tako je, to je odličan čaj za grčeve u stomaku, ali kada su deca u pitanju i bebe, ja bih kamilicu kombinovao sa komoračem, jer je to super stvar za rješavanje grčeva kod odraslih i kod deca. Jeste čuli, sigurno ste čuli, krompir u čarape, visoka temperatura ili da se komovicom, alkoholom istrljaju deca? Le znate za to? Znamo. I? Šta kažete? Jesu li babe grešile? Nisu grešile. Nisu grešile. Kada istrljamo sa alkoholom, mi omogućimo da temperatura izađe na površinu, da se smanji temperatura. Mast od jazavca ili guščija mast? Ja mislim da su to dobre stvari. Ja se bavim biljkama, ne bavim se životinjama, ali mislim da je to korisno i mislim da su generalno naši preci imali način da reše bilo koju kritičnu situaciju u kojoj su dolazili i mnogo su bili povezaniji sa prirodom nego što smo mi. Tako da sve to što nam deluje na prvi pogled nelogično ili besmisleno zapravo ima svoj dubok smisao. Hvala vam puno na vremenu. I jedan i drugi ste napisali značajne knjige i evo ja danas za početak. Hvala puno. Dakle, dr. Milovan Milošević, servis čišćenje organizma. Vrlo, kako bih vam rekla, upotrebno. I generalni remont organizma. Ovo je nekako inženjerski pristup. Bez zamene organa i delova tela. Bez zamene organa i delova. Jer rekli smo da je Bog stvorio da budemo samo regenerišući. I svaki organ našeg tela se regeneriše. I da li je čovek sa zamenjenim srcem isti čovek? Da li je isti čovek? Jako je važna tema i pričali smo i o tome i ljudi treba da imaju svest i da postoje. Srce se regeneriše. Regeneriše se. Regenerišu se kukovi, zglobovi. Ne treba menjati organe tela, treba ih regenerisati. Zašto? Ako dovedemo krv do svake ćelije, znači, ćelije, ako ne dobijaju krv, nema kiselnika, nema ishrane, one uginu. Zato imamo u hrskavici da su uginule ćelije i da na onda naši ležavi ribaju kost o kost. Ako dovedemo krv do svake ćelije,
A da bi doveli krv za svake ćelije, treba očistiti organizam na ćelijskom nivou, treba očistiti sve organe organizma i ništa ne može da se razvije na betonu i asfaltu, ništa ne niče. U čistom organizmu se ne razvijaju ni virusi, ni bakterije, ni mikroorganizmi. Divlji kuvar. Ovo su recepti sa divljim, lekovitim i mirisnim biljem. Tako je. Ova knjiga je zapravo plod moje ljubavi prema biljkama, moje ljubavi prema pisanju i kuvanju. I to je zbirka recepata za kuhinjske entuzijaste. Dakle, nije treba svako da to pročita, nije ništa komplikovano, prilično jednostavno. Samo sam želeo da nekako divljinu na velika vrata vratim u naše živote. I svaki recept u ovoj knjizi ima svoj QR kod koji kad skenirate vas vodi na YouTube gde možete vidjeti kako ta biljka izgleda, kako se recept pravi. To je prvi kuvar te vrste u Srbiji i na to sam ponosan, ali zapravo to je knjiga koja nam pomaže da biljke uvedemo u svoju ishranu na jedan jednostavan i prijemčiv način. Sljedeći put kuvamo. Hvala vam puno. Dogovorno. Sve najbolje.